Vreme i ljudi. Ona se zove Julijana Maćerak i sinonim je za staropazovačko školstvo. Ona je neko koji je od uvek sa decom radio, ceo svoj radni vek sa njima provela, ali je bila i dodatno izuzetno angažovana u svim aktivnostima vezanim za Slovačko kulturno-umetničko društvo i za decu. I ja vam se zahvaljujem što ste došli u ovu emisiju. A naravno, kao i svakog prosvetnog radnika, pre svega da vas pitam otkud vi u prosveti. Je li to bila neka želja od detinjstva? Želja da budem prosvetni radnik mi se javila još u detinjstvu i u početku mog školovanja. Kad sam otišla u Bački Petrovac, u niže razrede ove gimnazije, jer tada još nije bila ova osmogodišnja škola, nego se išlo samo četiri razreda. I tamo sam stanovala kod jedne gospođe koja je imala ćerku prosvetnog radnika. Ona je stvarno bila jako dobar pedagog i učitelj i meni se to jako svidjelo. I ja sam sebi dala za cilj da moram da budem prosvetni radnik. Jer mi se to jako svidjelo i još ta učiteljica se zvala Milinka i to ime mi se svidjelo i rekla sam ako nekad budem imala žensko dete da mora da mi se zove Milinka i to mi se sve ostvarilo. Strina mi i stric i strina mi je bila su bili prosvetni radnici, isto se zvala Julijana, po njoj nosim i moje ime. I takva slučajnost je bila da ona jadnica je umrla, bila bolesna i ja sam diplomirala, što kaže Julijana Pavlova, ovo prezime je bilo devojačko, tako da sam nastavila. Međutim, nisam ostala u Kisaču, gde sam ja rođena, u Bačkoj, nego sam došla zahvaljujući gospodinu Jovan Majo. On je čuo za mene da ja folklorom se bavim, glumom sam se bavila još kao učenica. Soliskinja sam bila nekad u Novom Sadu, pevala sam, a on kaže takva osoba nam treba, tako lice nam treba da kaže i kod nas na tom kulturnom polju da se angažuje i da i tako radimo. Ste stigli u Staru Pazovu? Tako sam stigla u Staru Pazovu zajedno sa koleginicom Verom Šipickom, nas dve. I mi smo tada i počeli nas dve folklor da uvežbavamo kao deči, tako i sa omladinom. I kad smo došli, ja sam 53. godine, 1. septembra sam došla u Staru Pazovu. I da vam kažem, od te generacije jedina ja dobila sam mesto u Staroj Pazovi i išla sam u penziju na istom radnom mestu, tu u školi Čmelik. Radila sam 38 godina i 90. godine išla sam u penziju. Zasluženu penziju. Da, jeste, zaslužena. Julijana, kako je nekada izgledalo kad uđete u razred? Vi ste radili, međutim, koliko ja znam, i sa decom pred školu. Zabavište. Znate šta, jako malo sam ja to radila. Ja ne znam da li je to bilo ni jedna godina. Ja kad sam išla u školu, tada su došli iz kulturno-prosvetne zajednice iz Novog Sada i obilazili su naša odelenja i rekli su da treba da idemo i da pohađamo vaspitačku školu, ali plus učiteljsku normalno i posle još naknadno, mimo tih predavanja, išli smo na ta predavanja, da treba sad da se po svim mestima otvaraju i zabavište. Tako da sam ja, imam dve diplome, imam diplomu, glavna mi je kao učitelj, to sam i državni ispit polagala, a druga diploma mi je kao vaspitač. A kako su se deca ponašala kad ste ušli u razred? Vi ste bili mlada učiteljica. Kakvi su đaci tada bili? Tada su bile jako deca poslušna, a mnoga deca, kako da vam kažem, kad je došao novi učitelj, prosvetni radnik, nekako i zaplašena, poplašena. Znate, u početku, kad u prvi razred, kad su dovodili roditelji decu, to mi je stalno se sećam na te momente da su se plašili, uhvatilo se dete majke, pa plače, pa neće da se odvoje, jer oni nisu išli ni u zabavište, ni ništa. Što kaže, prvo odvajanje od roditelja je bilo kad su krenuli u školi. I to zabavište, što je to bilo
jedno odeljenje, nisu to bila deca obuhvaćena sva. Niti su roditelji tada se drugšije živjeli, drugšija je bila, to je većinom tu poljoprivredni kraj i nisu imali ni vremena da oni prate decu i da ih ispraćaju, tako da jedini susret je bio tako sa prosvjetnom radnikom ili nekom nepoznatim licem, učitelj kad su došli u školu. Sećam se jednog momenta da je jedna devojčica bila, zapala je kod kolege muškog. Ona je plakala to cele nedelje. Nisu mogli ni mama i sedi ni da se odvoji. I posle onda kad je prešla ona kod mene, ipak drugčija je ona bila. A znate kako sam ja primala decu i što sam ja govorila? Deca moja draga, vi imate vašu mamu, ali nemojte se plašiti, oslobodite se. Ja sam vam druga mama. Ja sam više u mom pozivu se ponašala, kako da vam kažem, kao roditelj, a ne ono strogo, ja sam pedagog i što deca prestaju, bit ćeš bijen sa tom palicom i što ja znam, nego tako, bila sam nežna prema njima. Kad sam došla ujutru na čas i kad je počinjao, ja sam uvek jedno 5 minuta, 7, kako odve, to mi je bilo svaki dan, dobro jutro, deco, kako ste dobro spavali, oni, jesmo, kako vi učiteljice, jeste nešto sanjali, a oni kažu jeste, ali onda svaki dan tako, možda jedan učenik je ispričao ili dva, onda ja njima nešto kažem, ili se nešto novo desilo, nije. I posle toga smo mi prešli onda na rad i na predavanje i tako. Ja. Deca su tada bila zainteresovana za školovanje? Jesu. Jako su bila zainteresovana i poslušna. Oni su se, ako nešto samo malo pogledaš, strožije, odmah su se povukli, a ne kao sad. Da vam kažem, teško je danas biti prosvetni radnik, razumete? Pre je bilo lakše zato što su deca slušala. Ja kad sam došla, predavala sam i u gimnaziji muzičkoj i to. Nekako sa tom malom decom, oni su poslušna bila, slušala se. Mnogo lakše je raditi što se tiče discipline. Ali što se tiče ovako da vi deci nešto predajete, da im objasnite, to je teže. Jer se treba stvarno spustiti na nivo te dece. Sećam se kolege mog Vladimira Ječmena, koji je bio inspektor i došao je kod mene kao inspektor na čas. I znam da je bila ova penavi neka nova matematika, tu su se jednačine radili, šta ja znam, prvi razred. I on meni je došao, valjda nakon ni 2 mjeseca, deca nisu još shvatili tekstualne primjere. I on meni sad podeli da ja to uradim. I ja sam objasnila, pa dobro, deca još ne znaju ni da čitaju danas, i to drugčije. A ne još da urade ne znam koliko zadataka. I ja sam rekla, znate šta kolega, izvolite vi održite, a ja ću da slušam, ja ću da hospitujem, da posmatram, da vidite da je velika razlika. I posle toga, baš što je sa njim mi se to desilo, njegova mama je uvek imala na našoj školi, tata je imao prvi razred, mama drugi razred, a mi onda ostali smo prihvatali 3. i 4. razred. I ne znam, nešto im se desilo, da li smrtni slučaj, on je došao i to je valjda u Vinkovcima. 2 dana su bili odsutni, on je vršio zamenu. I nakon 2., 3. časa on dođe kod mene, koleginice, šta ja da radim, ja ne znam, molim vas, prikupite vi decu, jer nismo mi sva odelenja, bilo je više drugih razreda, ali samo jedno je ona preuzela. I kaže, ja ne znam da se, kaže, prilagodim i spustim na taj nivo. Koliko puta tako i kad predajete ili nešto, mora čovjek da se na njihov nivo. Još ovo da dopunim, tako deca sede i slušaju, možda nešto i ne zainteresuje pasivno. I ja prekinu, deco, šta je? Ajde idemo mi malo na dvorište, kad je bilo vreme. Malo da se prođemo ili
nešto drugo, šta biste želili, i izlazimo, a ja dobro, bila sam mlada, ajde, ko će da uhvati učiteljicu, a oni mene vijaju, jedan sa te strane, druge sa druge strane, i uhvatili smo, ili tako nešto, dala sam im malo te pauze, da se oni malo relaksiraju, i posle, znate kako su bila mirna. Da, hoćete da kažete da je u konkretnoj praksi potrebno da ta deca malo se relaksiraju, jeste, da ne budu stalno pod presijom kao danas. Da, da sam ja ko neki policajac, da, što kaže njima i šta ja znam, da se oslobode, da sam ja, ja sam vama rekla kao roditelj i kao drug njihov. Mm-hmm. Ja sam tako svugde. A Julijana, vi ste neko ko je prošao sve žive reforme u obrazovanju, jesam, a bilo ih je, hvala Bogu, mnogo. Jesam, jesam. Kako je to biti konkretno u praksi sa decom, a vama, eto, reforma, na primjer, zahteva nekakve stvari koje vi znate da je teško realizovati konkretno u razredu? Pa znate šta, teže je to bilo. Morali smo da se snalazimo i da bi deca shvatila, mi smo u početku i dosta godina te očigledna sredstva sami. Ja sam jako puno to i crtala na tabli i očigledna sredstva sam crtala, pisala, izvodila i kako i donosila i od kuće okitila sam skoro celu učionicu, da bi to deci nekako bilo bliže i da i ja objasnim. Danas je to stvarno drugčije, televizori sad i kompjuteri i šta ja znam. Deca nisu bili u kontaktu. Ja porodice kad sam analizu vršila, retko ko je i štampu kupovao ili nešto. Deca stvarno su, kako da vam kažem, nisu bila toliko obrazovana i da imaju mogućnost sve da vide i da se nauče ili da čuju, da pogledaju. To nije bilo. Jako je teško bilo, jako puno se sećam. I tako onda i ja sam se trudila ako nešto to i sa muzikom, jer dobro, od malena i muzičari na klaviru, onda im donesem i harmoniku i zasviram ili zapevam. I tako da bi nekako ih zainteresovala. Naprimjer, obradili smo neku recitaciju. E ja kažem sa decom, ajdite vi sad, kako biste vi to ilustrovali? Nije bila recitacija što smo mi radili, to nam bilo je, što kaže, zadatak da neki put i recitaciju ilustrujemo ili nešto. I znate kako je to bilo interesantno? Mislim, želeli su odmah kad nešto, ja, hoćemo mi to da ilustrujemo ili nećemo. Onda kaže, e deco, a što mislite sad ova recitacija, je li tužna ili vesela i kakva je? Kako bismo mi sad da mi to muzički obradim, kako bismo mi to otpeli, ajde, kako bi si ti na koji glas i tako. Tako da i to muzičko i te recitacije, što ja znam, na taj način su im bile interesantnije. I još da vam kažem, ja kad sam trebala da dobijem prvi razred ili kad su bili osmima, Nova godina i druge one praznike što smo proslavili, 29. novembar i te, ja sam se uvijek trudila da ja pripremim priredbu i to i muzičko i jako lepo. To su toliko roditelji, komšije i tetke dolaze, onda sam sve u smislu toga, u vezi toga sad kakav je praznik i šta. Ja sam to sve okitila, nacrtala, donela i od kuće i sve, da to deci bude što interesantnije. To su jedva čekali kad je trebala da bude priredba. Nikad mi nije bilo teško. Vi ste se izuzetno angažovali u tim van nastavnim aktivnostima. Jesam. Šta posebno? Hor, pevanje? Ovo posle ću vam reći, ali ovo sam još htjela da kažem. I roditeljske. Sad, na primjer, kad je moja ćerka, sad imam unuku i unuka išla. Ja kad sam držala roditeljske sastanke sa roditeljima, ja sam najprije održala svaki roditeljski sastanak sam imala neko predavanje. Onda mi smo se delili naše gradivo na te kvartale, jel? I u kom kvartalu je bilo, ja sam iz svakog predmeta njima rekla tako, ne pojedinačno, nego
šta treba da se uradi, na primjer matematika, dokle treba da stigne, na čega roditelji treba da obrate pažnju i šta ja znam. Tako da su roditelji bili jako zadovoljni. Oni su znali taj kvartal, šta ćemo mi obraditi, šta treba da znaju, ili matematika, šta, da li ćemo i sabiranje, oduzimanje, delenje ili jednačine i šta ja znam, zavisi od kojeg to, mislim, koji je to razred bio. I posle toga, samo posle toga sam onda prelazila, što kaže, aktualne one probleme što smo imali, jel što se uplaćivalo ili odlazak negde sa decom i tako. Ali sam brinula svugde gde god smo išli, ja o toj deci kao da je moje dete. Ne znam, ja sam imala veliki, kako da vam kažem, strah ili ne znam šta. Ne daj Bože da se desi tom detetu nešto, a ja sam odgovorna. Jer ja sam uvek, gde god smo išli, kad smo išli nastava u prirodi ili na izle, nemojte se plašiti i roditeljima, ja sam kod druga mak. Ja sam ih kupala mojom rukom, i učenike, i drugi, i treći razred. Svako drugo veče preslačila, ako nešto sušila, preprala im. I tako kad smo bili na Zlatiboru, na škola u prirodi, ili ova nastava je škola, svejedno, ili na drugom mestu. Tako da sam bila jako odgovorna. Ali i naša škola, kad smo bili na Zlatiboru tako 3-4 puta i kad smo izlazili, to je zima, bila sneg, i idemo sad na sankanje i veče, i tamo su bili dosta, bilo je dosta gostiju i obraćali su se nama i dolazili. Kaže, svaka vam čast, to dete, pregledam čizme, čarape, pantalone, da li je dobro obučeno, da li je dobro zakopčano, da li je vezano, da li ima rukavice i šta ja znam. Ni jedno, svaka koleginica tako, ni jedno dete nije moglo da ide i da ne bude pripremljeno sad na polju gde je hladno vreme. I kad smo se vraćali, to momentalno, svako dete, da li je mokro, da li treba da se presuče i šta ja znam. I dobijali smo tamo baš na Zlatiboru ove pohvale od toga. Da, jako smo vodili brigu o toj deci. Mislim, ne mislim samo ja, nego i koleginice. Druge kolege i koleginice. Pitala sam vas za van nastavne aktivnosti. Šta je tu bilo zanimljivo? Folklor? Hor? Ja da vam kažem, na svim poljima. Ja sam i od pokrajine, od Srbije, Republike Srbije i od maršala Tita dobila pohvalu. Ja sam se angažovala na svim poljima. U prvom redu kad sam došla, mi je bio folklor. Počela sam sa folklorom. I kao solistkinja sam ja dosta godina nastupala kao solo pevač. A ja sam poznavala mog pokojnog supruga, ali on mene nije, i on tu vide da ja pevam, on odmah mi je tu pratio me sa muzikom. I čim smo došli, mi smo se prihvatili, ja, koleginica Vera Šipicka, Nada Takačova, i mi smo odmah uvežbali splet rusinskih igara. Imam i tu i fotografiju, sve to nam je bilo prvo. I to je još do tada je radila koleginica Štefanka Ječmenova, i posle toga sam onda prihvatila da radim sa omladinom ja. A u školi smo radili, imali smo i po dve, po tri grupe dosta godina, ja i koleginica Vera Šipicka. Imali smo i u školi našoj mlađu grupu, srednju grupu, onda stariju grupu, i u društvu sam imala po dve grupe, i u gimnaziji još koleginica Konstantinovićka je bila, i tada ja sam i makedonske i srpske i te vežbala sam. I sem Stare Pazove radila sam i u Zemunu, tamo sam pripremala te igre, onda sam radila i u Boljevcima i tako da sam se angažovala što se tiče tog folklora. I ritmiku, i to sam dobijala i kao sa folklorom uvek najviša mesta, najbolja priznanja, i sa ritmikom isto. Ritmiku sam radila, tu su dosta moje ove godište, moje ćerke i druge igrali, tu su bile i srpske u ekonomskoj školi kad sam bila, onda sam uvežbavala i ritmiku.
I kažem, šta da vam kažem, sa tim folklorom smo dosta proputovali, uvek sam išla na pokrajinu, pa na republičko, pa na razne festivale, ali najveći uspeh mi je bio 1972. godine, imam tu i snimke, Balkanski festival, kad smo mi bili jedini iz Vojvodine pozvani da učestvujemo tamo, jer tamo su bili profesionalci iz Tirane, iz drugih mesta, a mi smo jedini bili kao amateri. I bili su, i horovi su se takmičili i mi. Mi od svih koliko nas je tamo smo bili više nego 7 dana na Ohridu. I kad smo nastupali, mi smo dobili prvu nagradu za folklor od svih tih profesionalaca, a jedna grupa iz Bugarske, neke žene stvarno starije, 70 godina, ne znam, i više su imali, stvarno su bile u dosta odmaklom veku i one su dobili kao pesme i kao hor. I znate kako smo tamo... Kako sam ja to priredila, to su stalno tražili da ponavljamo i da nastupamo te igre. Ne samo kad nam je bilo određeno, nego smo morali mimo toga. I ja sam uvežbala tako da sa bine, onda smo ušli među publiku sa muzikom, to je bila ogromna sala i štrikali smo one male naše zvane pančuške, male sa tim mašnicama i onda smo to po celoj sali bacali, davali i ljudi su bili jako oduševljeni. Mislim, to nam je bio veliki uspeh i da vam kažem, mi smo se jako fino i kulturno ponašali, bili smo u hotelu, Železnik se zvao, i moje folkloriskinje su tamo i pomagali, jer to bilo jako puno grupa, tako da i kad je bilo ručak ili večera u menzi ili spremanje, a imali su jako nemile događaje, su bili folkloristi takvi koji su postelinu pobacali, polupali sa hotela dole, tako da smo mi onda još dobili kao nagradu, kao najbolja grupa, još 2 dana. I za taj i moj orkestar, moj suprug je bio i pokojni sin i Mićo Čortan je bio, i, ne Mićo, braco Čortan i ona, koliko nas je bilo, 7 njih, oni su dobili kao orkestar prvu nagradu, a ja kao koreograf i onda priznanje od maršala Tita. Imam taj venac. Divno. Da. Ali vi ste bili aktivni u Crvenom krstu, ja vas se sjećam. A Crveni krst, isto čim sam došla, koleginica Devetaković, Marija, ona je već bila u godinama, ajde vi ste, kaže, mladi, i to, kako da vam kažem, Crveni krst mi je prirasto na srce. Baš i sad smo imali susret sa Dajanom Kostić, kažem, Crveni krst sam strašno volela i tu. Kad sam došla kao mlada učiteljica, Crveni krst je organizovao po tim reonima, smo držali seoska predavanja. Jel, šta ja znam, ja sam se iznenadila. Ja kad sam došla, tu nekako omladina i žene i ljudi su bili malo drugčije vaspitani. Nisu bili tako obrazovani što se tiče i higijene i kulture i svega kao u Bačkoj. Tamo su se i modernije oblačile i naše žene u nošnju, imala je salon, cipelu, najlon, čarapu, pa one setove su se nosili, samo onu suknju je imala. A to vidite, godinama je bilo kako da obuče cipelu ili nešto, samo one pančuške njihove, one čarape vezene i šta ja znam. I bilo je tu dosta problema onda, jer moj suprug kao zdravstveni radnik i tu koji su bili lekari me moli, morala sa naročito što se tiče ženskog sveta jako dugo. Mislim, 1-2 godine, 3 tako smo to držali, predavanje da bi ih malo obrazovali i da bi malo skrenuli pažnju, jer što se tiče naročito devojaka, bilo je problema dosta toga, tih. I higijena. I još nešto da kažem. Iznenadila sam se kad sam došla
da u Staroj Pazovi su bile te zadruge. Naprimjer, žensko dete i muško dete. Ako je muško, dobija celo nasljedstvo, a žensko dete, samo to, taj miraz što je dobio tu jednu sobu ili ne znam koliko, kako je mogao, i ništa više nisu dobijali. Meni je to bilo jako, kako da vam kažem, nekako i žao i teško. Kod nas to nije bilo, da li si žensko, da li si muško. I žena je morala, stvarno je morala da sluša. Znate vi koliko sam ja intervencija imala i žapu? Ne sme ništa ni da se počešlja ili da kupi neki materijal ili nešto tu. Sve, kako muž kaže, mora da ide sa mužem i samo da radi i da sluša. I pošto Stara Pazova ima te pazovačke vinograde, jel tamo, kod nas to nije bilo toliko, više su tu muškarci se, kako da vam kažem, pili, predali se malo alkoholu i onda su maltretirali žene. Ja sam odlazila koliko kući, znate vi šta su pravili, dete dođe u školi, pobaca, polupa, ne može ni da uči, ni da radi, nije imao nikakve uslove, trese se, boji se, dođe mi ujutru, sve poplašeno. I ja idem tako u porodice i znam kad je tata trebao da bude kući, da i kažem zašto. Ja, učiteljice, moram da vičem, moram darmar da napravim, da bi one čutali, da bi svi čutali da je on glavni u kući. A šta je znam, tamo u Bačkoj nije bilo. Dobro, sad se to jako, jako promenilo, mnogo se sad promenilo. Što kaže i standard života i svega, sad su stvarno za pohvalu. Da, to znači da ste vi u stvari u mnogome obrazovali stanovništvo i uticali na njih da podizanje jednog kulturnog, višeg nivoa kulture u životu. A onda drugo, za Crveni krst posle sam se ja prihvatila, ja i koleginica Marta Kovač se prihvatila, mi smo radili sa podmlatkom. To je moje bilo 38 godina, pola Pazove je bila naše da skupljamo. To je bilo kao Crveni krst u maju i mislim da je u septembru dva put godišnje sa tim kasicama. Onda smo mi i članarinu skupljali, i dobrovoljni prilog i sve, dosta smo radili. Onda smo se mi to uvek tu sastajali kad smo imali godišnje skupštine, neke priredbe, pa pripremali priredbe Crveni krst, pa glumi i ja sa folklorom, pa pozorište, pa muzika. Tu su se udružili i moj suprug, pa je svirao. I tako da je bilo, šta ja znam, dosta taj posao obilan. To je druga seoska predavanja, a ovo podmladak. Do zadnjeg, dokle god sam radila, ja sam to prihvala. Onda Crveni krst, ja sam i sa koleginicom Martom i ja, mi smo pripremali decu prva pomoć. Išli smo na takmičenje godinama, tu nam je i doktor Surdučki pomagao i to sam puno, puno radila. Onda sam bila angažovana gdje za tuberkulozu i kao socijalni radnik, jer mi nekad nismo imali, eno sad je tu bila gost kod vas, Prozori duše, i Saveta je pričala kako je ona prihvatila od mene. Onda ja sam bila i kao socijalni radnik, pa sam rešavala probleme stvarno gdje su bili bolesni, siromašni, pomagali, išli u kuću, posjećivali. I tako da smo se, kako da vam kažem, angažovali na svim poljima što se tiče tog Crvenog krsta sam radila. Kažite, pored Crvenog krsta, vi ste nešto bili angažovani u vatrogascima? Da, i u vatrogascima sam radila kako sam došla tu od 58. godine, kako smo se preselili. To je bilo dobrovoljno vatrogasno društvo. Ja sam bila član, bila sam i predsjednik, i potpredsjednik, i blagajni. I tamo sam pripremala ekipe. I išla sam i na takmičenje u Crnoj Gori i tamo sam i folklor radila, ali za, mislim, ekipe za vatrogastvo, to sam sa njima vežbala dosta godina. I htjela sam da vam kažem, onda sam ja išla i obrazovala sam se i da sam postigla, imam titulu kapetan prve klase što se tiče vatrogastva. Imam tu i fotografije i sve. To je divno. Da. A što se tiče, vi ste mene pitali za folklor.
u kulturno-umetničkom društvu. Ja sam bila angažovana odma i u pozorištu kao glumica. Dosta sam glumila, ženitba, imam i tu fotografije, Pop Ćira, Pop Spira, tu smo išli cela turneja i u Češkoj i u Slovačkoj i na drugim mestima. Dosta sam glumila i žao mi je, sad nemam fotografiju, oduzeo je ovaj Pero Lazar da će tamo nešto da sredi kod Ondrika. Ne znam da li vam je poznato, on je napisao tu dramu Rođina Liptovska. Tamo sam isto bila glavna glumica. A što se tiče dočeka novih godina, zato to je vezano i za pozorište, i za pesmu, i za folklor. Mi smo organizovali u našem društvu doček nove godine. I svaku novu godinu bio je neki skeč, ali neko kraće ovaj, pozorišni komad neki. I tu sam ja uvek glumila. I onda moj suprug tamo, to je meni velika sreća bila, što moj suprug je bio muzičar, što ja nisam morala da tražim. Posle se ovo priključio i sin i ćerka, tako da smo mi imali svoj orhestar i sve, tako da smo mogli da nastupamo gde god bilo. I on uvek je bio uz mene, ja uz njega, i tako smo se slagali. Ali kažem, svaki taj doček nove godine bi onda i ja sam tamo i sa folklorom nastupala posle toga i pevala sam. Nekad, valjda se sećate, da pozorišna sala je imala te stolice koje su se mogli u stranu. Kad se završilo predstava neka, u stranu smo stavili, onda na sredini je bilo slobodno mjesto i bila je igranka i tombola i tako. To je jako puno godina bilo. A sad se to sve promenilo. Da. Nema više igranka. I još nešto dobro kao solistkinja, a mi smo jako dugo godina, glavni je bio kolega Jan Kovač, koji mi je bio i direktor, organizator toga i predsjednik, i Miroslav Pap, održavali, ja bi vam rekla to na slovački, večerki, jer neki adekvatan izraz ne mogu da nađem na srpski. To je bilo tako subotom, tu smo se sastajali. Dolazila je omladina i ljudi koje je hteo. Tu su se održavale uvek neka stručna ova predavanja. Onda gdje je bila pesma, solisti su nastupali, bile su razne šale, bile su skečeve, i posle toga je bila kao mala igranka. To je, tada nije bilo toliko kao sad da imamo mnogo tih raznih gostiju, predstava i šta ja znam. Mi smo to priređivali za naše građane, a to se nije naplaćivalo. Verujte da te, kao što kažem, večerki su bili najposećenije skoro, zato što je to bilo besplatno. I tamo sam dugo radila. Vreme i ljudi. Od učenika prošle su mnoge generacije kroz vaše ruke, uslovno rečeno, ili obrazovali ste mnoge učenike. Koga se posebno sećate kao talentovanog, kao uspešnog? Pa znači šta, bilo ih je jako dosta. A ne znam, nekako baš, pa bila je ova Demakova, Miroslavova, što je i pesnik, naš njegova sestra. Ona mi je bila učenica, ona je bila fenomen, jako talentovana, ali je bila ona dosta, kako da vam kažem, punija. I jako teško je ona vežbala. I kad sam imala fizičko, nije mogla da napravi, da preskoči kozu ili nešto drugo. I kad ja njoj, kad sam zaključivala, zato što je bila jako dobra, dala sam je peticu, jel odlično, i svi kaže, a kako ide, daješ, a ona ne može to da urade, ni kolud napred, ni nazad, ni ništa, ja kažem, ali je ona uvek se trudila. Znate šta, to su manuelni predmete, muzičko, fizičko i ovaj, šta smo imali taj tehničko,
To dete, ako nema smisla, to je jako teško. Ili neko ne zna da peva, nije rođeno. I šta sad da ja to dete kažem? Ako ono je meni prisutno, uradi, nauči pesmu, trudi se. I ta Ana je uvek meni, i što kaže, presvukla se i trudila se, dolazila je na časove, sve opremu je imala. Kako da ja nju kaznim? Nije to da ona ne zna ili neće, ali nije mogla. I tu treba uvek da bude čovek, kako da vam kažem, fair i da vidi stvarno taj trud tog deteta, a ne samo drugo. Imam utisak da niste bili strogi, ali da ste bili jako pravični kao prosvetni radnik. Jeste. Razumeli ste deca. Sad mogu nešto da vam ispričam. Nije se smelo ni pre. Naprimjer, kad su bili sad ovi praznici, ovi hrišćanski, Božić, Uskrs i šta ja znam, to su nas toliko kontrolisali. Mm-hmm. Bože, sačuvaj, što kažem. I nismo smeli ni reč da spomenimo. Ja sam bila neutralna i kad su kontrolisali dolazak dece, sad mi imamo predavanje, a praznik je, jel, sad Božić. I sad neki roditelji nisu pustili decu, a ja se nisam mešala. Ja sam uvek govorila da oni vaspitavaju, podižu dete i, kako da vam kažem, vaspitavaju kući. Kako oni vaspitaju, ako oni žele da dete bude religiozno i da prihvata to, ja ne mogu ništa tu da zamaniti, sa ja pritisak vršila. A mnogo je tako, nisam ni, što kaže, upisala u taj dnevnik. I to se od razreda do razreda, taj nije bio u školu na odgovornost roditelja, taj. A ja sam to uvijek nekako prešla. A jedan primjer hoću da vam kažem, Giregovi, časovničar, gospođa, i najmlađeg sina Branka, pripao je meni, jer jedan je išao u Pinki školu i šta znam. I sad oni su bili subotari. I znam kad je dete došlo u školu, petak, a naročito sad jesenji dan i zima, oni kad sunce zalazi, oni već treba da napuste i idu u njihovu crkvu. I on mene pita da li on može da ide. Ja kažem, dobro, idi. I kaže, sutra neću, jer mi smo svake subote imali to predavanje preko slobodno, izostani samo, hoću da imaš sve urađeno i te zadačke što smo imali. On se stvarno trudio. I nakon, već prvi razred se završavala ova školska godina i dođe meni Kristina, ja nisam Pazovčanka, ja sam došla u sredinu gde nikad nisam bila, tako da ja nisam ni znala ni ko su, ni šta su mlada dok sam se ja snašla. I ona dođe i meni priča, ja gospođo, kako to... Da vi, kaže, ne pravite probleme, jer on dva starija sina što je imala, jedan u Pinki školi, jedan kod nas, i onda su morali, ako je taj petak, ima časove, na primjer, u višim razredima, onda stalno iz istog predmeta izostaje, jer ako su zadnji časovi. Sud, oni su imali sudske procese, a vi ništa niste imali, sa mnom ništa. Kako to može, vi ste prosvetni radnik i oni drugi su... Stvarno su se sudili sa koleginicom iz geografije, znam i šta znam. I onda smo išli kao moje odelenje najbolje na Peščaru. To su iz cele Vojvodine išli predstavnici, jedan razred. I sad treba mi da idemo. I pozvala sam roditeljski sastanak i objasne besplatno. Smo mi skoro 3 nedelje bili tamo. Jako nam je bilo lepo. Svaki imaju svoj pansion. To je bio Karaš, to je bilo Dunav, to je bilo jako lepo. I sedi Kristina i čeka ona da završim. Kako sedi, počne da plače. A Branko je bio tako, među odličnim i vrlo dobrim, savestan, jako dobro dete. Ona meni plače. Kaže, učiteljice, kako to sad svi idu, a kako ja, moje dete, bit će mu žao, kako da ja ne pustim to dete. Ja kažem, znate šta, zašto, kakav razlog? Ja nisam znala da oni neće zbog ishrane, razumete, sad znam da je to subota, reku, dobro, ja neću njega angažovati što se tiče predavanja, možda samo neke sportske igre i tako. Ona kaže, ne, zbog ishrane. A ja kažem, znate šta, Kristina? Sedajte u autobus, i to je velika trpezarija bila i stvarno tamo su dolazili
Ja ne mogu se sad setiti kad se svake godine menjao nama predsjednik države, što predsjednici tamo i svi su hranili delegacije, stvarno je bilo na visokom nivou, a ja kažem, znate šta, dođite da vidite kako je, a ja vam garantujem da ja ću svaki dan prekontrolisati šta je na meni, jel šta imamo pripremljeno. Ako je nešto što vi kažete da on ne sme, ja, onda on to neće jesti. Vi njemu dajte pare, neka uzme tamo salamu i šta zna šta treba. Ona kaže, jel ja mogu da imam poverenje? Rekao, ja. Kad vam kažem, onda možete se osloniti. I tako sam ja onda vodila računa o njemu, dolazila kolege, tu su bile Lačarak, Mitrovica, ne znam, koleginice, ti nisi normalna, ja bi uzinad njemu to namestio, ja bi uzinad njemu to dao. Ja kažem, ja to ne mogu. I verujte, da plašila sam se da ću biti kažnjena ili ne znam šta. I kad je moj sin, pokojni što kaže, poginuo, ja bi odmah pomislila da sam ja kažnjena, da sam ja prevarila ženu i stvarno sam držala. Ona nije imala reči zahvalnosti, mislim, koliko je to bilo drago. Nisam bila stroga. Ako su meni pravili jako velike neprijatnosti, jel Popinica Verešova, pre Slavo Vereži, Vlada, ta jel i Zuzana što ima apoteku, to mi je sestra, mi smo u jednoj kući odrasli. Ja nisam smela da idem u posetu kod nje. Niti ona, samo par puta je došao, imala sam neprijatnosti odmah u komitedi na odgovornost. Marica je došla po mene, gde sam bila, šta sam bila, a mi ništa. Oni su mislili, jel ja se nisam smjela venčati. Oni su mislili da sam se ja venčala, da sam ja krstila djecu, uopšte nisam. I Milinka se krstila 94. godine kad joj se sin rodio, a gde je Popinica i gde su ovi bili. Već je bilo dozvoljeno sve. Jako je to strogo bilo. Imala sam dosta ovih neprijatnosti. Ali za folklor bih htjela da kažem. Ja sam toliko toga bila zauzeta radila. Ide se na venac, ide se Bojčinska šuma. Jako puno smo nastupali, imaju fotografije, ne znam koji dan, pred skupštinom u Beogradu. Ide se za Čačak, ide se tamo. Ja sam koliko puta rekla, znate, ko kuće na užet. Ako negde treba, jer nije bilo tada ni srpskog folklora. Samo ja sam radila i kad god je negdje trebalo da nešto se organizuje, svugde sam ja išla. Koliko puta nisam ni na svadbu, ni na rođendan ili otišla. I to je bilo i preko nedelje, a naročito subota i nedelja. Jako puno sam imala nastupa. A deca su to volela, očigledno. Jesu. Čim su bila angažovana? Jesu. A da vam kažem, sad je to i lakše. Ja, kad sam došla, mi smo te nošnje šili. Ja i koleginica ova Vera Šepicka, kad smo iz dečije ove ansamble imali, mi smo u početku onaj kijevski, to je naše tamo iz okolina Kijeva, pa pješćanski. Mi smo to je na satenu vezeno šili te nošnje, peglali. Ja sam vezla u stvari i šila. I ona, i onda prali smo mi, ja sam kući na mašini pa štirkala, sad oni to daju da se štirka za pare. Ali mi smo to, nismo mi imali odakle te. Posle toga, nekoliko godina smo mi to pripremali, ja sam nastupala, ima tu i naše društvo te nošnje. Onda se počelo tražiti izvorno, razumete? I tako da onda posle smo se samo na te pazovačke nošnje, ja imam i ovu fotografiju kakva je bila pazovačka nošnja, jer ja sam nastupala i u koliko 8 godina u Bačkom Petrovci na tim našim svečanostima i u folkloru, tako da se vidi tamo kad su bile te svečanosti naše slovačke iz sela, svaki je nastupao u svojoj nošnji, imam i fotografiju i to je bilo tamo kao igralište jedno veliko. I tako da se tamo vidjelo svaka kakva je nošnja. I onda je bila koleginica ova Milica Ilin, koja je bila glavni koreograf
I ona je dolazila onda tamo kod nas u školu i svaki smo plesali iz svog ovog mesta, kako se pleše, kakva nošnja. Ona je onda izdala onu knjigu. Ja sam to i koleginici posvetila, Svetlani Rudić, tu knjigu i za decu. I imala sam dosta ja ovih što se tiče priručnika za to i za nošnje i za to. Ali sam se puno i oblačili smo i što kažem peglali, sve to je bilo jako, jako naporno. Ja sad kad pomislim i razmislim gdje sam, kako sam ja to mogla sve da uradim, ali to je bio veliki entuzijastan koji mi se nije vratio kako treba. Odužili kako treba, što da vam kažem. Da, suviše ste sebe davali. I jako puno, jako puno i to rado sam imala od toga. Ne ja, nego cela moja porodica. Da vam jedan slučaj ispričam, naše društvo nije imalo instrumente, to naše. Sin mi je i saksofon, moj sin je od 6 godina sve instrumente sa violine svirao. Suprug isto, jer on detetinstvo ima foto, od 6 godina on je imao profesora iz Beograda, muzički obrazovan, i on je svirao sa, kako da vam, sa svih 10 prstiju. Kad smo bili i na televiziji i u Slovačkoj i kod nas, čudili su se kao 5 harmonika. E, još nisam vam rekla da smo mi prvi nastupali kad je bila emisija Selo moje. Imam fotografije i tamo je bila nam gostova Lepa Lukić, samo ne znam nešto joj se desilo tamo sa šminkom, tako da nije bila. Onda Gvozden Radičević i onaj Cane, Selo moje, kad se onaj film snimao. I tamo smo išli, starija grupa i mlađa grupa, i ove izvorne pesme Ondrigije, taj Đura peva i mlađi i stariji, i Slančikova. Ona je bila jako poznata pevačica, jako solistkinja u stvari pevačica. Pevala je, nastupala, ona je te izvorne pesme pevala. I tako da vidite, dosta je toga bilo, što kaže. Ja nešto sam se ja i moj suprug, što kaže, što smo bili obrazovani tome, nego su i materijalno smo mi dali naše. To sve pripremiti, znate vi koliko te instrumente koštaju? Znam kad smo bili na takmičenju, ne znam, neko je srušio harmoniku, pukla, pa je srušio ovaj klarinet. I dosta smo mi štete imali, nismo imali mi te instrumente, sve smo mi od kuće nosili i vukli, razumete, to je stvarno bilo i zamorno. I da vam kažem, znam da smo išli u Vršac, smo bili mi odabrani kao najbolja grupa izvornih igara. I sada naše igre su drukčije kao kad se kolo igra. Naše igre su bile stvarno, moralo se znati na koju stranu se okrećeš, gdje stojiš i šta ja znam, po parovima se više to igralo. I sad mi idemo na to takmičenje i tada je išao sa mnom pokojni Juraj Mišković. I on je i muzičar i to, i njega je to interesuo. Ajde da on nam bude pratioc u ime društva. I idemo mi po jednu u moju folkloriskinju i ona bolesna. A moja Milinka je od putra, moja Milinka je od detinjstva i sin igraje, ali već kad je tu bila završala fakultet, ona je odustala, ali ako mi se nešto desilo, neko bolestan, ona je uvek uskočila. Međutim, oni su negde otputovali. Šta sada da radim? A nagrada je bila, koja grupa je najbolja, dobit će bas onaj za sviranje. A nama je jedino taj kontrabas falio. I sad kako da ne idemo? Ja kažem, šta ćemo da radimo? Pa ko će? I nisam imala jednu plesačicu, jednu. Šta da radimo? I Vlada ovaj Faraga, pokojni, nažalost, tu on je, njegova partnerka nije bila i sad trebalo, on ne može, nikako nismo mogli da to izvedemo, taj splet, jer vidjelo se, on je napred i nema gde ni da uvežbam. I meni Juraj kaže, ajde, kaže, Julka, ti se obuci i ti pleši. A on visok, a ja manja sam bila i reku, otkud ja, koliko godina sam imala, 50 i ne znam koliko, rekao, ja da plešem, i to su bile žive
igre. I sad i meni treba, ja znam ovako celinu kad gledam da uvežba, a kako ću ja sad to da odigram? Bojala sam se i na kraju meni onu kiku tu naprave, obučen se ja. A Dobrivoje je bio Putin tada glavni za folklor kao koreograf na toj komisiji. Igramo, a mi tamo načinu par. I kad se završio, kad smo imali konsultaciju, on kaže, kažite vi meni, gospod, koja je ona mala bila tamo odskakala, tamo igrala. Kaže, ja sam samo tamo gledao, ja sam se plašila stvarno da neću znati, da ću se zabuniti. I među tim bili smo najbolji i dan danas naše društvo ima taj kontrabas. To je jako puno para koštalo i dobili smo taj kontrabas i naše društvo. I danas folklor, ovi naši kad nastupaju, kontrabas, kad vidite to, da ja nisam se uključila u ples, da nismo išli, ne bismo dobili taj. A teško je bilo tada financijski da se to kupi. Dobro, sad možda bi se već našla, ali u to doba i... Uvek nam su zamerali, jer to se ocenjivalo razne stvari, nije samo kako plešeš, dobro i nošnje, i ta visina, i ponašanje, i osmeh, i onda ovi orkestri, da li je potpun, nije potpun. A uvek smo imali primedbu, nemate, sve je super, ali kontrabas nema. Tako da, ja kažem, to sam ja zaradila taj kontrabas. Ima razni. A kad smo u Bojčinskoj šumi nastupali, a Kosta nađi, oni tamo generali glavni su bili, to je, i sad mi plešemo, igramo, odjednom, znate, one naše suknje široke, šta se desilo, ima i tkanicu, to vezano, jedno tamo padne napred ove suknje. Pa počeli ljudi da se smeju, ali ništa, brzo smo mi to, ona je sišla dole, Sabine obukla se, i nastavila je. A isto tako tu kad je prvi maj, 25. maj Titova štafeta, tu gde je zadruga i podijum je bio bina velika napravljena i pleše moj folklor nastupa i mi smo imali nekako uzane one i Slovačke po Janušikove i on je po njemu tada kako se to nosilo. I pleše to na visini. Kad odjednom njemu se cele pantalone pocaje, pa je pukle. Smeh, a on igra dalje i ne zna. On. I stvarno su se uzdržali do kraja, su, što kaže, odigrali. Tako isto sa dečijom grupom u Bečaju. Tada je već koleginica ova Ružena Červenski sa... Par godina smo radili i ja posle sam dala njoj, jer imala sam takvu situaciju tragedije, tako da više nisam želela. I sad ne može moj muž nikako da ide. Ne znam, nije uspeo, ona je bio glavna pratnja. I sad kako, ajde mi to nasnimamo na magnetofon, tamo zadružni dom, mi ćemo gore puštati, a tamo ćemo, a to je bilo pokrajinsko plesanje. Počnemo mi da nastupamo, kad odjednom jedna igra, druga Ružena gore, a ja dole pored dece, odjednom se pokvari tehnika, ništa nema. Šta sada? A ja dole, i koji dan mi je Ružena to pričala, a ja dole samo tapšem pa im pevam i do kraja stvarno su dobro odigra. A ona što se hvata, a ja njima tapšem, a njoj tamo gore čuti, nema još ti da me... Što razne kaže, dogodovštine. Da, je, razne dogodovštine su bile. Ilijana, jeste li vi zadovoljni time što ste radili u prosveti i sad u ovim godinama već ste penzioner dugo kad razmislite? Ili jesam. To bio poziv koji ste želeli? Jesam. I sa velikim zadovoljstvom. A, i da vam kažem, mi smo to jako savjesno radili. Naš direktor pokojni Maja, mi nismo smeli ući u razred da mi nemamo pripremu. I znate to koliko je bilo? A ta priprema iz svakog predmeta, naročito uvek smo imali treći, četvrti razred, to je moralo da znaš kako pitanje ćeš da postaviš, šta će ti otprilike odgovoriti, kakav zadatak, kako to je bio veliki posao. Mi nismo smeli da uđemo u razred. A inspekcija, neke bi dva put mesečno, a mi prosvetni radnici, što kaže učitelj razredne nastave,
kako da vam kažem, mi smo morali biti u svakom pogledu iz svih skoro predmeta obrazovani što se tiče metodike i svega. Jer ja dođe meni iz muzičkog, ja moram biti stručnjak. Dođe iz fizičkog, ja stručnjak. Matematika, srpski jezik, slovački jezik, likovno, koji god predmet, istorija, jer smo imali ova biologija, sve. A ja kažem, lakše je bilo onim nastavnicima koji je imao sad ili istoriju ili samo matematiku i celo to vreme. I nama se dosta i gradivo mešao. Mi smo, zašto nikad u niže razrede nije mogo da zameni, da radi nastavnik sa viših odelenja, a mi jesmo. I koleginica Vera Šipicka i mnogi, i ja predavali smo i u višim, ja sam i u gimnaziji kad sam došla. Mi smo bili stručnjaci za sve, jer mi smo svaki predmet poznavali. Kad se sećam i kako su nas maltretirali, Karla Varez i to likovno, one knjige, ono to sve, uvek smo imali ove seminare razne i mi smo bili, kako da vam kažem, upućeni na svaki predmet. Mnogo više obrazovani je od toga. Ne mislim ovako sve, znanje. A da ste sve to znali, da vas u prosveti čeka, da morate da budete stručni za mnoge oblasti, da morate da imate van nastavnih aktivnosti, da li biste bili prosvetni rad? Bila bi. To sam želela i opšte se ne kajem i žao mi je što nisam mogla 40 godina da radim, ali posle, jel moj sin je dobio decu, ćerka je dobila, oni kažu morali su ići, jel zaposleni su bili, mama čuvaš tuđu decu, a našu nema ko, tako da i sinove i ćerkine ja sam onda čuvala i 2 godine sam ranije otišla u penziju. Bez obzira na vašu porodičnu tragediju za koju mi Staropazovčani znamo, vi možete ipak da kažete da ste imali jedan ispunjen život. Jesam. Ja još vam nisam rekla, jel i ćerka i sin i tu muzičku školu Stevan Mokranj su završili od malena. Ja sam pevala, onda ćerka mi je jako lepo plesala, ona je sa radio Novim Sadom, Beogradom, solistkinja bila nastupala, tako da smo mi imali svoj program i 2 sata, što kaže porodica maćerak. I tako smo nastupali, išli smo i u Novi Sad i u Kovačicu i tako u drugom mjestu. Znam Kvetoslava Čanjeva koja je glavni urednik u Novom Sadu, tamo u radio stanici televiziji, dolaze kod nas, a ona uvijek je govorila, ništa ne želim, samo da imam decu i takvu porodicu kao što je porodica maćerak. I stvarno joj se to obistinilo. I ona ćerke i tako je to prošlo. Kažem, na svim poslima, ja sada kad razmišljam, ja sam bila veliki entuzijasta i ne znam kako sam ja to i uspjela. Ja sam ja bila majka, ja, meni je mama čim sam se udala umrla, sve krva, nikog nisam imala, imala sam stare roditelje tu po mužu, posla, baštu, čak i vinograd smo imali, jako puno posla i kod mene je, kako da vam kažem, kao domaćica, svi su govorili, kad odete, kaže, kod Julke imate 4-5 vrstva i kolača, uvek sam i mesila i sve, trudila sam se, ali još je, nešto vam nisam ispričala što se tiče rada, jer komšije su rekli, Julijana, mi nju vidimo i 5 sata i 2 sata, mi svaki dan i koleginica Marta, kad smo išli kući, mi smo sveske, i srpskog, matematike, prirode, tada je bilo razdvojeno, posle je to bilo poznavanje prirode i društva, nosili kući. Pa mi smo to ispravljali i za svaki to što sam gledala te zadatke, ja sam morala primedbu da napišem. To je meni bio, nama svima, ne samo meni, jedan kontakt sa roditeljima, jer roditelji su teže dolazili na roditeljske. Teži je život bilo, poljoprivreda, radi ceo dan, kopa, muči se i tako da roditelj je to pročitao, onda ga ako je nešto imao da napiše. Mi smo to morali obavezno da kontrolišemo i svakog predmeta. Koliko puta mala deca, ja 10 sati, 11 završim, onda sednem 2 sata i 3 dok ja te sve sveske. Tako je, koleginico, samo smo tašne velike vukli. A danas nema moje unuki unuka,
sad je drugčije, ja ne mogu ništa da zamerim koleginicama i što kaže sve pozitivno njihov rad, ali tada je bilo drugčije nego sad. Mi smo to morali i kad je došla inspekcija, oni uzmu te sveske i to, ili pismene što smo imali, sve su pregledali i čak moje primedbe i taj odgovor i sve. Ako nisam imala, ja sam bila kažnjena. Drugčije je bilo. I kako da vam kažem, ne znam, sad je što se tiče i vaspitanja i tog dežurstva i te odgovornosti nekako drugčije. Mi smo se mučili. Kad smo imali do 3., 4. razreda, kad su deca završili nastavu, spreme se, prevedem ih tu gdje je hotel Srem, pa na ovu stranu, pa ovdje u svakom pravcu. I dete je ne samo u školskom dvorištu i u školi, nego i van škole, jedno 50 i više metara, još sam ja bila, ne ja, nego sve kolege smo bili odgovorni. Ja što pričam, to pričam i za kolege moje. Tako ne bi ja njih izdvojila. Julijana, hvala vam na ovom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo i želim vam da uživate u vašim penzionerskim danima i dalje. Pa, mislim, rado odlazim. Volim da idem, volim da plešem. Još tamo se ne da mi slobodne igre. Verujte, bolesna sam, ali sad ako biste mi rekli da otplešem kazačok, ja bih ga otplesala. I ovako ići. Iako imam dosta godina. Dobro sada. Nije bitno koliko. Hvala vam najviše. Hvala. Molim. Vreme i ljudi.